крие убийцу? А? Это той тай, что я насывнула вилюшком на ваших сына. Ти си тай, намокни. Не. Данашница не зна за освету. Он је довольно кашлен. Е, ај сад, приди, полюби друга у руку. Тако, ај. Пази, убийцу. Е, а сад иди да ми донесеш воде. Брзо. Тако. Za ručak imamo štrugu od pekmeza. Dobro je poslastičak, vidim ćao. Znam. Ali što bi vredi, tebi neće dati ti si kažnje. I stvarno ne bi imalo smisla. Kupo si čoveka, vidiš koma sad da jedeš trudu. Ako mi ipak ponude, uzet ću i daću je tebi. Zašto meni? Pa onako, ja ne volim kad kišete, više za ženske. Mnogo si ti klinac za mene, siroče. Ja već imam lafa, idem u školu učenika u privredi, Micko. Siroče! Neću. Što si ti debeli raznaš? Bacaš trudu. Sramota je. A što je uglasila sam da ima i štrudla? Nema, pojela se. Rekao si da ne voliš slatkiše. Pojela se. Ništa. Slušaj, siroče, nemoj slučajno nekom da kažeš ono za Micka. To samo ti i ja znamo. Ni on. Zakuni se, naša tajna. Naš neizabrani, ali i neosporavani vođa uvek je govorio, moramo da budemo spremni i zdravi. Ko zna šta nas čeka? Zbog toga je valjda među nama klincima bila jedna surova utakmica ko će prvi bos u školu. Lane je pobedio Gligorije, ove godine ja. Pogledajte, danas je 18. mart. Ja sam prvi, ja sam najhrabriji. Gospode Bože, po vezini ima noći posirotu.
ti čast. Ušio si me. Predajem se. E, do godine ću ja, vala bos, još u februaru. Baš mi brige da li pada sneg ili ne. Da znači nije mnogo hladno. Prošao sam jutro spored apoteke i vidio na termometru 8 stepeni po Celzijusovoj skali. E, vala, ja ću se prvi okupati. Prvi ću u Moravu. Vidjet ćete. Mnogo se potreslo. Ne znamo zašto, tamo smo htjeli da je pitamo kad ste vi naišli, druže direktore. Ona je svestila se. Nije mi ništa. Nena, nije mi ništa. Druganice, zašto si pala u nesvest? Potresla sam. Druganice, zašto si se potresla? Siroče. Šta je, opet viljuška nož, je li? Ne, ne, siroto, siroče. Po ovakvom nevremenu potpuno bos. Strašno, navući će nešto na pluća. Da, i mi moramo da preduzmemo nešto. Druže direktore, to nam nalaže novi moral. To ne ide pravo. Svakako. Prvo, konstatovati objektivnu stvarnost. Drugo, činjenicu na licu mesta. Siroto, dete, krije bose noge, stidi se. Nemoj da se stidiš, pioniru, što si bos i što si slabog materijalnog stanja. Svi naši veliki, mislim, Maksim Gorki, i drugi bili su siromašni. Glavu gore, junačinu. Ajde, pođi s nama u zbornicu. Zašto? Ništa nisam učinio. Da ti pomognem. Druže Konjević, da pomognem. Jake cipele, a? Bakanđe. Gde? Kako? Prepustite vi to meni. Alo? Dobit ćeš bakanđe. Alo? Sreski komitet. Ovdje drug Konjović. Drug Konjović, treba mi drug Selja. A ti si druže Seljo. Ti, druže Seljo, slušaj, potrebne su mi dobre jedne cokule.